Andreja, dobar dan. Dobar dan. Ja ste probudio, izvini, iz treće si došao. Tako je. A ovo je Deka. Ovo je Deka. Deka, Dragan liči na vas. Da. Kako se zovete? Ratovi. Andreja, dokle smo stigli? Samo kros smo uradili, sad planiramo nemo šta ćemo dalje. A ovo drugo sve stoji ovako? Pa to, za sad smo samo očistili sve, šut izbacili i čekamo. Jel može od neko da se uđe, da se vidi šta je? Odavde može? Ne može, tu mora odavde. Samo, a šta je, ovo su mašine? Bile? Ne, to je zbirova, mašine su sve zbirova. Sve? Evo, tada. Tu su sve mašine, ovdje mašine. Pa dobro, jeste utvrdili zašto? Ne znam ništa. A? Ništa nije stiglo. Tu je bilo salaš. I tu je se zapalilo od salaša, tu ovde. Gledajte, šodorat. A radionica gde je bila? Tu je bila radionica. U hotelu. Tu. Je li bilo nešto ovde? Rabio je krov. Krov, ha? Krov je bilo. I krov izgore sve? No, sve, sve. A zahvatilo malo i vašu balku? Pa i ovo zahvatilo ovaj krov. Sprede ovo tu malo. Pa kako se snalazite, Andre? Pa evo ja sam tu, moji putuju. Bar je čovjek pirot. Ja sam ovdje spremio jednu sobicu. Kako ste uspjeli obezbediti ovo da... Je li nešto bilo osigurano ili ne? Pa nije, uzeli smo materijal. Morali smo da radimo zbog kiše, jer da ne propadne ta gore ploča, to nam je bilo... Da, za sad ste samo pokrili. Samo smo pokrili sve. Je li došlo neko da pomaže malo? Je li vas pitao neko kako vam je? Pa, dolazio ovaj iz mesne zajednice, treba iz opštine da se rade papir, iz opštine su dolazili. I su dolazili? Da, da. Hoće li nešto pomogne? Pa, kao nadamo se da će da pomognu sad. Kao nadamo se, ali sve od toga nema ništa. Ali će vidi, pa ne znamo još ništa. Pa još ništa. A iz mesne zajednice? Iz mesne zajednice predali smo taj papir što imamo iz vatrogasno i to je to. Sad čekamo da vidimo. Policija je dala neki zapisnik? Pa da, dali su taj zapisnik policije i vatrogasno. Što su dali i drugo ništa. Vaša neka procena? Šteta je? Pa ne znam. To ne mogu da pričam. Samo ove mašine. Pa to mi... Pa novo je. To ne znam. Velika je šteta. Velika šteta. Pa jeste mogli da ugasite ranije? Čujem da su vatrogasci malo... Ništa nismo mogli da ugasimo. Sidi sveka, spavili gore. Ja sam bio tu dok sam izašao. Ne mogu da otvorim vrata unutra. Kad sam izašao, gori sve tu. A tu je... To je WC, šta je? Tu je poljski WC. A tu je bilo pokriveno? Sve od ovdje, do ovdje, do kraja vama, gdje su ankeri, gdje bi su bili stuli, samo što je bilo sve od drvo. Sve od drvo je bilo zatvoreno, nije bilo bilo. Da bi lakše gorilo. Pa tako i spada. Pokriveno je sa strepom. Pa je onda zahvatilo sobu? Zahvatilo je, pa je ispucalo sve vitre. A gore? Gore... Nije toliko, gore samo prozori su vam izgore u novu sobu. A ovo ste sve stavljali novo? Sve ceo prvi bilo. Ko je radio to? Vi sami ili ste morali zovete majstora? Radili smo iz Barečelik, moj jedan deka. Stubove Sibije radili. Moj jedan deka, ja sam bio tu i dva, tri drugara, moji i tako smo radili. Komšije? Morali su sve. Hoće li? Ne mogu da kažem sam. Pa neko se javio... Mi smo zvali da stovarišta neko nešto pomogne. Stovarišta niko ništa. Ništa. Niko ništa. Neko finansijski ovako. Pa tako da, daju ljudi pomoć, ne mogu da kažem. Jel daju? Pa daju su ovdje. Dali su. Dali. Koji su komšiluku su dali. Firma. Vaša firma? Da, da. E pa dobro, to treba da kažemo. Ne mogu da kažem. Tvoja firma? Da, da, moja firma, baš mi je pomogla dosta. Očeva? Pa i njegova i majkina, dali su novčanu pomoć. Dobro, neću da te pitam koje su to pare, ali je to sigurno mali da... A koliko je toliko, ali svaka pomoć znači? Svaka pomoć je... Ovaj zid mora za sve prezidre. To sad mora sve da rušimo. Ovo sve, a? Da, sve. Unutra da se renovira isto. Još uvek se osjeća? A, osjeća se. Pa da. A čekaj, ti si tu, a... Ja sam sad... Kod dede? Pa da, kod dede. Pa koliko ima mesta tu? Pa ono ima više sobica, ali je to sve rušlo. Onda ja sam jednu sobu raščistio. A tamo bar je čifliko?
Tamo bar u Čehliku su mama i tata, oni tamo spavaju. Pa dobro, okej, okay, od njih. Dok ne posredimo malo, jer ja meni je nezgodno zbog posao da putujemo tamo na ovamo. Uh-huh. Daleko mi je. Gde beše ti radiš? Jeloba Solijer. Skroz dole. Solijer, video sam reklamu to. A Čale gde beše? Čale je gore, Prčevac, na Krivinu, kod Nebojšu. Pa su dolazili oni tu da vide šta je gazda? Jesu. Da, jesu. Su dolazili. Kako se zovu te ljudi da im zahvalimo? Vlasnici? Ne znam. Dobro, da se ne ljuti. Ma, što bi se ljutili? Prvo vlasnik firme nije odavljeno iz Srbije. Ajde da mi, Andrije, pokažeš ovo sve šta je... U kuću je bilo razno. Pa to može da se... Vidimo što možda najverotnije kao gledali smo ovu mašinu možda osposobimo, ali treba motor da skinemo, da vidimo on kao. Lageri kao nisu za ribare. Elektromotor ovaj. Nema sve su to motori. Na šta je u buretu bilo? U buretu? Ništa nije bilo. A tu je, evo i tu je. Pa evo to može se vidjeti. To je bilo počinje. Hm? Motorije. Da, ali... Sreća, ali u trenutku požara nije bilo. Nije bilo, prazno bilo. Prazno je bilo. Pa isto tako materijal je bio za... Pa bilo nešto materijal. Odakle ste se vi doselili? Sela Pokrajnika. Pokrajnika? Ja sam odavde iz Pirota. Ti si odavde? Ja sam iz Pokrajnika. Iz Pokrajnika. A iz sela neko je li pitao nešto da pomogu? Niko ništa. A Dragan, znaju ga ovi u kudu tamo, došao neko? Bačan bio. Bačan bio, pa ja sam ga pomenuo. Odmah su došli. Čim su saznali, odmah su došli. Pa neko drugi novinar pitao za vas, osim naše kuće? Pa ne znam jedan, kako ne znam, se zove taj... Ljubiša, to je moj novinar. E, da, on je odzio i... Samo kod nas, si video to na portalu? Jesi, mislim. Da.